Até abrindo o concurso. Nikad nije imalo više. Pa dobro, više ima ovih koji je igra. 1, 2, 3, 4, 5. Još sad ovdje... Uži, uži, gdje pobedi? Da mi uke pobedi? Daj Bože. Možeš unutar onako. Jesu, jesu. Nisu moje nego tvoje. Kuješ od kuraca. Thank you.
Ovog ne možda zapamtiš i da hoćeš. Dobro. Tako on dole, tako. A znam uđe i ovo ne se se bo. On uđe me ukaže. Sva i svaka. Ime ne stane. Ja ti da. A možda snimiš dosu? Mogu, ali neću. Hera tamo komanduje, skop! Fora je tome što njega niko ne zna po imenu i prezimenu, svi ga znaju po nadimku. Znaš što? A, igra, ja sam mislio šalje da ne igra. Igra šalje. Igra. On sam drži odbog. Pa kako da nije on igrao s Krletom i s Vučkom u napred. 2000 neke. Ovo možda, ovaj ima da igra do 60 godina. Pa njegov sin sad igra za trelo. Za mlađe kada. Nešto, ej, sve to na prazno, nešto. Igre malo... To su, jesi imao, jesi išli gledali? Nisam. Snimio sam dosu. Prvo, brate! Ajde, brate! Mogu te zarele, je. A došao? Bio na moru, zato ga nisam ne poštovio. Ali nije dolazio da sad bio na moru? Da nije bre. A? Nije. Pa nije dolazio prošlo? Da nije bre, došao sad. A to ti kažem, bio na moru.
Enzo, evo vidite Enzo. Beži. A nek padne ove godine ko će. A ti kako kruže su, kad sam ja prošao kako padne. Sale ne igraš, gledaj. Paz za to, Tomo nije došao. Možda ima neki pos. Ovi nema šanse da igraš. Nemo ni rezervu dvojicu. Dobro. Ovdje se faul ne pravi, ovo je zona šuta. Neće. Šta neće? Vidi. Ovo se videlo da ide na centar šut, dešnjak. A i gledao, vidio sam po pogledu kako gleda. I vidi se kako se namesti. Ovo je pozicija za levaka. Ovo je pozicija za Miljaša. Miljaš u godine vaš. Kada počne da pije, i se prilija. Da, što pučeš, ovo? Ima sad do drotera ono košice ovde. Sedi ovamo, ne možete. Da mi sitne te semenke malo. Ne, ovo sad nije mora da sudi. Već je teraz cirkus još. Ovo sad, ovo se ne sudi. Lepo k'to. Ko? Srakinja. Jasno. Dobro već, Srakinja. Dobro.
Marcos. Marković, ali ispravio se. Na gol. Da, bravo, koji ti je kurac te ga vučeš? Jebala te loptu. Hajde, šutaj! Da primimo gol u kurac. Bravo, ispade čovjek, ispade cijela strana. Ti jebote bog prođi. Brala ti kurac mate, ako si polomio. Pičke jedne. Koji ti je vre kurac Marković? Bravo, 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 ti kurac tako nije. Ispade cijela strana, ispade Leptiše. Mi smo ovdje došli, idemo na X. Thank you.
bra, lepo se stavi. Jeste, ali dva napada već ide tako. Lopta ide nikom. Mišo je mali napad po zadnjih 15 minuta. Bravo mali, kako daje lepo to pivo? Te lepo lopta. No, čute, Zdravko jebote, jebalo te lopta. Ne gurajte ga! Ne mi je palio miši. Oni moji.
Lepo htio. Mali dobar. Mali dobar. Ovi imam E vidiš, nije dao ni jednom nije dao karton. Trebalo je dati dva do tri kartona sigurno. Jeste čeka dosao, mogao da podeli kartone. Ako nisi sudio, mora da ješ kartone. To pravdaš odluku. Kako se radi? Treba odmah. Treba, zakasnio sam čekao. Jel, ovdje je uvijek bila neke sporne situacije. Prošlo utakmicu, 5 minuta, ono, da li bio gol ne, sećaš? Kad bio faul na golu. I to uvijek na najgornji gol. Najbolji igrač. Pa najbolji igrač uvijek, ljudi bio. To ste ko radi. Ovaj će šuta na gol. Da li ima, ne znam, ali... Dobro, to šta dobar šuter može. Sve da izvede. Vidio sam, ali da će šuta na gol. On dobar, Juri. A to je skolovan igrač. Skolovan igrač. Bio je. Skolovan igrač, to trebalo. On trebalo igrao. To što nema obaz, ne može imati sinu, pa ne može biti obaz. Realno stop ima odsutnost igrača. Opasno bilo za golman, došlo. Imamo treću isto. Dobro, ne, dobro, devoj gledano. Pis god. Bravo, evo ga. Evo, treći. Cizre. Yeah.
4. Odigrano je jedno pola sata, još 15 minuta. Koliko? Odigrano je jedno pola sata. Nije izašla, bro. Nije izašla celo u polju bila, bro. Sad izaš. Davide, u trasi, Davide mora. Jer ovako vuču u glavu. Jedan! Ovo, pazi, slušaj, pusti to. Ovo treba s igra, ima žuti da popije crveni. Trojicu tamo. Bravo. Dobro. Bravo, dobro. Ovo bi bio euro gol, lepti su. Čestitam. Čestitam ti ta su. Tako nije gol, ali ovo je čestitam. Ovo bilo kom drugom golom na šutu bio bi gol. Gol, gol bi bio. Ali ovaj je mnogo dobro gol. Jedan najboljih u ligi. Thank you.
Snijem ja celu. Celu snijem. Hajde pomeri da mu ide ti. Mi moraj pobedi. Tri pobedi, gdje moraj pobedi. Ovo posao. Ha? Ne prezučujem, ajde. Ne, ovdje može da bude... Da se muzde. Ali oni, ne slabo igramo da se. Kako bre, slabo pa bolje šanse imali njih. Ne, sa igra i oni. Prošlo. Malo ga kače. Malo. Dobro sudio sam. Dobro sa što moraš. Milka je to? Nije udario. A Milka? A bez od njega Zdravko. Lati vera vari žuti karton. Dademo karton. Njemu ćeš daš karton. Naša. Konju jedno, set. Pa vidiš da izvadio? Izvadio, ja vam u gorucu. Ovdje će neko da popije crveni do kraja. Dobro, možda udario se nogu u nogu. Možda ga nije dano. Možda ga tri puta bio. Nisu još neki fal baš bio. A za ovo se žutim, da je ovo bio fal tačno na centru. Ali dobro. Čekaj da ustane. Još 8 minuta, ali ovo bi treba da produži. Treba bi 3 minuta produžimo. A što njemu? Njemu? Pa što reako? Već 3 žuta kartona. Čekaj da ustane. Ovo treba produži 3 minuta minimum. Mnogo se žele. Da, ali treba bi produži, treba bi 11 minuta sigurno. Mnogo bi li želi? Neću. Ne mogu pobjeriti. I zašto bre cijelo? Ja se tada naručim i ja godinim. Ajde, igrače, lepo, lepo, ej, ej! Ovaj neće da kiksa. Kako, deli čovjek lopte ko rukom. Voli tebe kurac u kurac. Voli. Kak' ti voliš se ovoga i ostine? Jedi bre kurac. Danas sam vidio ovoga, ja sam rekao da ćeš ti dozniš to. Pa bre, se dođe. Pa ne dođe? Pa se ješ onak dođe sinuć u nog. Ne može baš. Kad bio da sami nije mogu nuči tu spremošnik, nuči tu... Spiro, Spiro. Nuči tu pravi sad sinj. Danas bio sam u stopanju, nije bre ne znam oće nešto sam. Brže. Tu se će dođe. Evo ga, stali. Opa, opa! Tako nije, viš ako si izlači. Ovaj devet, dobar. Ja. Pusti ga, ne kisma ga. Evo ja. Ovo što je samo. Upravo je, pa bolje dečko nek da, neki on kori... To je to, igre. Vas dvojica, sami. Idi, Taso, sad zapravo. E, sad ti svirao kurta. Imao dva igrača. Ispade igol. Ispade, lama pera. Moj sin. Onoga vre znao da je čuo. Znao mi gordo u grupu. Da reši ovo da bude znao. Poslednji put smo odigrali 1-1. 1-1. Ovdje uvijek igramo lepo i nikad ne pobjedu. A bolje, šta ono bolje put da pobjeđuju. Nego kad je tvrdo. Pa džaba pobjeđujemo sud, mi da osvajimo ligu, mi ne možda idemo u zonu, mi pare nema. Nema veze, ali vratimo drugi, treći. Da. Kaj si mogla,
Još 5 minuta. A treba bi da produži jedno 3 minuta. Ovako se srcka. Ali neće, on će skrati. Uvijek skrati. Nikad se ne igra ni 45 minuta. Uvijek se odigra 42-3 minuta. Ne, ne, lepo. Lepo ti, dobro. Kako da je čovjek laptu, alal mu ga. Jeste, ali ovaj šalja doktor živote. Deli bolje lapte nego Milijaš u najboljim danima, živim se. Čisti, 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 čisti to. Aj što si bre dosadna, lepa moja. Nije dosadna. Tamo stavim kod tebi i Savić pokipe. Stari ga bre! Nemo ih i leba, uzi i loptu leba, trojice me ovaj. Vidi. Čisto, čisto. Čisto. Ovo je čisto. Ovo je devetka i golman ovdje sami igraju i šalja. Tri igrača, cijeli kek. Vidi, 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 vidi Markoviću. Kaki penal. Ti što izbasi čovjek. Bra, bez fal, bra. Igore, bem ti smeću. Bio fal, ovo je mogli su. Bio fal, čist. Ovo su sudi. Ha? Za njih, bio čist. Ovo su sudi. E, bre, Markoviću se zajebavaš tu. Milka! Ne, ovo je igra u skurac. Ovo su naj... zajebani loft. Šutiri kurac na prvi bjer. Kad nije pao? Skurac nije pao, nemoj igra. Ovaj drugi ga možda kačio, sad ga Igor nije bio. Ono malo pre jeste bio pao, nije sudio, sad vratio. Vraća Čukel. Mnogo smo loši. Nema šta da radim. Ne zna čovjek. Nikad nije znao sudi, nikad neće ne zna. Pušite Marko, Marka, on zna da dobro, došao Marko. Nemoj sada ga daju, 45. Da su i kraj, nemoj sad samo ga vidio. Ovo je opasno ovde, ej. Ovo je poslednji šut. Nemoj sad samo ga prije, ovo je kraj. Dobar šuter, dobar šuter. Oni... Za dobrog šutera ovo jeste mi? Nema ništa. To je to. Kad vidiš njega krenuo, lopta već stigla, on krenuo tamo. Lepo, lepo sam mislio da ide. Da je išlo u gol gol. Samo to je sreće, to niš, pa šta, kad uvati? I ubaci se u stativ, već reagovao. Jete, reagovao, jete. Dosta je bilo. Ajde, dobro, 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 dobro